znači, da, smeće. Kod punice nešto radim i kako je nastala ideja za radni stol. Znači, podnica od kreveta koja je podignuta zato što sam skužio da će ova ploha biti preniska. Znači, ideja je nastala sasvim slučajno da se to iskoristi i da se dobije, ajmo reći, nekakva radna jedinica. Znači, stol od toga. Znači, može se dobiti dolje jedna polica. Ovo će biti radni stol. Ok, sad sam prekinuo snimanje, rad zbog jedne stvari. Ovaj komad šperploče, znači, to su sve ostaci. Ovo je komad šperploče, ovo je od, ne znam, nije od nekog kreveta, šta znam šta je. Ali poanta cijele priče je ovaj tu komad što sam našao u komadu koji je širok 125. Znači, očito je to komad šperploče širok 125. Koliko je bio, znači, širok 125, koliko je bio ovako, nemam pojma, nije bitno. Nego sam ja, evo, sad počeo s tim raditi. Izrezao sam si ovo na 125, ja sam to stavio i onda sam išao staviti ovaj komad i onda sam skužio da je komad savršeno širok, da bez imalo urezivanja ja ne moram ništa. Znači, paše. Eto, ništa. Radim dalje, a poanta cijele priče je da to stane tu, jer kod punice nemam radionu i ovo mi je palo na pamet da ispadne moja mala radiona kao boks nekakav. A mislim da je ideja baš onako ok.